ti si u prošloj emisiji mi pomenuo matične ćelije koje su nestale na volšeban način. Otišle su iz Beograda u Poljsku, iz Poljske na kraju su završili u Ukrajini. I tu se gubi svaki trag. I niko ne priča o tome. Pa da, ali čekaj bre. Uopšte teme koje su od interesa za javnost, njih nema. One su prosto... Ko trguje? Kako je moguće da mi nemamo mogućnost da... Ne znam ko trguje, da li se trguje, ali trgovina je uvek... Šta možemo da kažemo o vantelesnoj oplodnji u Srbiji? Iskreno da vam kažem, ja sam prošla kroz to. Ja sam žena koja je prošla 2 postupka vantelesne oplodnje, ali sam svoje dete na kraju rodila prirodnim putem, zahvaljujući velikom trudu moje doktorke ginekologa koju poštujem i volim i postale smo i kume na kraju, mojom voljom. To je bila moja molba i moja želja i hvala joj na tome. Izuzetno je cenim, ona je veliki stručnjak, ali sam između ostalog bila prva žena promoter vantelesne oplodnje. Dakle, cilj mi je bio da otvoreno o tome govorim kako bismo ubili tu stigmu, jer to je bila tabu tema. Još uvijek.